da e lako, pošto očigledno ja ovde nemam više živeta da trpim to, taj bezobrazluk. Rekla sam za kosu još pre mesec dana da moja da mi se zameni kosa. Znači, kosa moja mi opada, opada mi moja kosa, osjeću ćela vodu u realitiju. Kad sam ulazila ovde, rekla sam da mora da mi se menja kosa 4-5 meseci, jer mi je to bitno. Ne da bi bila lepa, nego da bi imala svoju kosu. Rekli su mi da ću imati vamo tamo, drvo me onda ucijenilo, reklo mi je nadogradnja ili pesma, nebitno. Tad sam znala da ću dobiti nadogradnju. Kosa mi je stigla još pre mesec dana, ovde mama moja to, znači, poslala ovde, došlo je da mi se stavi kosa, da bi ja jutro se otišla u salon, kosa mi je tu, sad sećam sam bila, da bi mi oni rekli da moram da platim 6.000, da bi mi oni meni stavili tu kosu. Znači, ljudi, ja nemam pare da jedem ovde, kamoli... Ne, nebitno. Znači, nemam pare da jedem ovde, a kamoli da skupim 6.000 da bi mi stavili kosu koja je već... To je zdravstveni problem, nešto sprljanje. Koja je već, mi ćemo, mogli smo svakom...